Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova obeležava dan sektora za vanredne situacije i istovremeno jubilej povodom 15 godina od osnivanja sektora za vanredne situacije. Sektor za vanredne situacije kao jedinstvena služba za zaštitu i spasavanje u vanrednim situacijama osnovan je 17. septembra 2009. godine. Ovo je ujedno i dan kada svi vatrogasci i spasioci obeležavaju krsnu slavu, presvetu Bogorodicu, neopalimu kupinu ili nesagorivu kupinu, zaštitnicu svih vatrogasaca spasilaca. Tim povodom pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu su organizovali taktičko-tehnički zbor. Izložena vozila i oprema izazvala su veliku pažnju građana. U vatrogasno-spasilačkom bataljonu je njih 75.